Držač za šešir. Nekada je u Varoš stizalo nekoliko novina koje prekrivaše kafanski stol i uz čašicu svi bi stolovi sa kariranim stolnjacima slušali šta to ima novo u onom tamo svetu. Pila se kafa uz čašicu ljute i raspravljalo se o politici, kulturi, dnevnim tračevima beloga sveta. I svi stolovi su se gledali u oči i čitalo se lako šta koji od njih koji ćuti misli. I bilo je posebno draže u tome da se dan ovenča dahovima koji se smešaju u kafanskom dimu. A vidjet ćeš, dete moje, vidjet ćeš kako će stolovi da začute gledajući u svetlo koje zrači odustajanjem čoveka od čoveka. Jutros mi se u uglu sobe pojavio četvronožni držač za šešire od pre 2 veka.